Da bude sve ovako, nasumično. ako stavim obe noge iza glave, ostajem ovu rundu. Dajte mi da preživim. Ja sam Mario Vrećo, zaslužujem pare zato što imam posebno medicinsko oboljenje. Ne znam da li je neko čuo za SGM, možda? Ne, ozbiljnije, okej, ovo nije spajno sad. Niko nije čuo za SGM? Ne, akronim za sindrom glomaznih mudiju. Pati samo 5 ljudi na svijetu i veoma je teško jer kao moram da kupujem poseban donji veš. Taj donji veš mora da bude napravljen od posebnih materijala kao astronautska odela. Tako da nemam gaća, tako da 200 € bi bilo cool. Bilo bi odlično. Ja sam Milena. Dosta sam dinamični, energičan tip. Volim da se bavim sportovima, treniram klizanje. U slobodno vrijeme volim da trčim, da čitam. I zašto mislim da zaslužujem? Pa zato što bih ulagala za budućnost. Ja sam Pavle. Uglavnom volim teretanu da treniram. Bavio sam se košarkom, 10 godina sam trenirao. Ovaj novac bi uložio u suplementaciju i moju ishranu. To je fair. Mislim, nije medicinski problem, ali... Ja sam Stefan i išao sam sada na Mašinski fakultet i meni trebaju pare, pošto se prebacujem na drugi faks, da im mogu da platim svoje studije. A hobiji su mi, išao sam u školu glume, tako da mi je ovo sve poznato i bavim se i idem ja u teretanu, ali ne trebam mi suplementi. Podijelit ću s Nema hemije. Dobro, ja sam Aleksandra. Bavim se plesom, volim da čitam, zanima me psihologija, ali mnogo dublje stvari od iste, poput tako nekih spiritualnih stvari. Tako da mi trebaju pare za... pa za svašta nešto. Hoću da idem na more, tako da to je trenutno prioritet. Ali mogla bih i da kupim knjige. Ili da idem na spiritualno okupljanje. A koje vrste? Koja vrsta? Ja, mislim da je kao... Daćemo ti mi Pa kako misliš koja vrsta? Pa kao spiritualno, spiritualno čega? Spiritualno koga? Spiritualno šta? Kao... A ne spiritualno mislimo... Indija ili spiritualno pravoslavna crkva ili spiritualno... A ne vezano za religiju totalno. Nema veze sa religijom. Okay. Neko vraćanje? Ne. Imam ja tetku koja vraća, vrat. Stvarno? Ne. A možda... A brate, dobro, nebitno. Uglavnom spiritualno. Znači, to ne pripada bilo čemu, to je spiritualno. Okej. Misli, ko razume, shvatit će. Neprijatna šina. Da, pa čekamo da progovoriš. Ja sam Vukašin. Moja zanimanja su teretana. Trčim svake srede i nedelje krug oko Ade. Meni pare trebaju jer ja volim da posjetim Egipat i da upoznam njihovu kulturu. Zato što toliko, mislim, da od svog društva toliko znam o Egiptu da, mislim, vredi te pare dati meni i nekako me podržati u tom putu. Ja ne znam da su piramide matore, koliko ljudi kažu da su matore. Nego? Koliko? Ja verujem da je to bila civilizacija prije. I da su samo... Ima ona velika kao teorija o potopu koji se desio pre 14.000 godina, kao da su zapravo civilizacije starije. Da su bile pod vodom? Ne, da su bile pod vodom. Već da je bila naprednija i onda ih je poplava sjebala. Da smo naše psuje? Ja sjebala, vrat. Jebala mi Kevu. Da, vrat. Hoćemo da razmišljamo kao čiji su razlozi realno opravdani kao za... Onda ti ispadaš odmah. Ne, čuj. Čekaj, kada za tebe govori u mene. Stani. Znači, ono kao prvo, otarasić ćeš osobe koje stvarno treba novac, ima medicinskih problema, vrat. Ti, brate, ćeš samo da upišeš novi faks, kao ono, imaš stipendije, imaš roditelja, te finansiraju. Meni je loše iskreno. Pa kako? Pa da, ja najviše ovdje patim. A kome nije, ba? Nisam cijel dan ništa jeo, očekujem. Ja treba vozački da polažem, to se neće platiti samo. Kupujem ove proteine, ide za... A dobro, svi imamo neke svoje probleme, ajde, svima nam trebaju pare, realno. Pa problem je ići na more, to je sigurno. To bih voljela, ako može. Okej, ajde ovako, ako stavim obe noge iza glave, ostajem ovu rundu. Dajte mi da preživim. Brate. Je li to fair? Dobijem imunitet. To se za mene. Vuci, vreci. Okej. Biće okej. Kaj druga ruka? Šta god. Kraj. Koliko sam se prodrala, jebote. Ovako. Ajde, gurnite tamo. Ne, već si uspio. Bravo.
Teži u ovim pantalonama. Hvala mi nešto na pamet. Šta? Ajde, kaži. Ko kaže možda najmanju sočnu stvar. Možda nešto što drugi možda ne očekuju, a ko bude imao najmanje zanimljivo, da ta ispada. Ali može više stvari. Okej, može. Pa ne, Ako hoćeš da osiguraš da ostaneš. Ali, fora, ja ne znam šta je vama sočno. Ja moram da razmislim. Bukvalno, ja ne znam šta je meni sočno, zapravo. Šta je sočno? Šta je neočekivano, vrlo. Neočekivano. Ne mnogo društveno neprihvatljivo, ali Znači, ako fazon volim da šutiram male mačiće, je li to sočno? Na primjer, okej, da. Taj fazon. Ajmo redom. Ovo je baš hacije, ne znam ni da kažem. Aj Stefan je prvi. Ja? Da. Imam osjećaj da imaš puno stvari. Ali možemo da ne idemo redom? da, zato što ja sam predložio... Ti si predložio da znaš šta da kažeš. Ti si se slagala s njim sve. Da se vratimo paprikama. Ne. Znači, svako može po 2. Dovoljno je meni jedno. Dobro. Opa. Ja sad imam kraću kosu, a ranije kad sam imao dužu kosu, volio sam da idem kod frizera i kad završim šišanje da uzmem svoje dlake nazad i da ih čuvam kod kuće. Možda stavim malo u jastuk. Tako po kući. U jastuk. U jastuk. Po kući? Kao gde po kući tačno kad kažeš po kući? Mislim, to može da bude Pa malo bilo dekorišem kupatilo sa dlakama. A to je ona duža kosa, znaš. Je. Onda frižider malo stavim da izgleda kao... Kad staviš u frižider? Ne u frižider. Zašto ne, brate? Pa da dekorišem s polja. Okej. Jel praviš neke čovečuljke od toga? Ovo je interesantno. Ili nešto? Samo kosu zalepiš? Nisam ja toliko umetnički nastrojen. I šta kaže ukućani, brate? Kažem da je to fake. Kažem da je fake kosa, da nije moje. Okej, to je bizarno, nije sočno. Prva stvar, ispostavila se devojka s kojom sam smuvao i koja mi se sviđala, da mi je dalje sestra. Okej. I Predobro. biseksualac sam. Eto. Dobro. Dobro, ja sam htjela da kažem, evo, ja ću sada. Kao? Volim žene. Okej. Ozbiljno. To. Iskreno, Stefane, tvoje je sočnije od njihova. Kad sam bila mala, Bukvalno. bila sam na selu kod babi i dede i našla sam jednu mačku i dovela sam je u dvorište kod babi i dede. I nisam htjela da pobegne od mene. Dobro. I onda sam je ogradila nekim ciglama. Dobro. Nastav. I ona je bila kao bukvalno u lidskom prostoru. Ja sam u zatvoru. I tako sam je ostavila. Je li bila crna mačka? Oj. Nije. Okej, dobro, nisi rasist. I Samo provera. ne, bila sam mnogo srećna što sam našla tu mačku, majke mi. I osjela sam je da prenoći tu i ona ujutro nije bila živa. Joj. Okej. Ali Ima kao, vazduha što je li nije? Da, je li od vazduha Je li ili... ima uopšte prostor za Pa vazduh? cigle, znaš kako imaju one rupe, brate. Ja sam Dobro, se vodila dovoljno. time kao ima vazduha. Dobro, onda je možda zbog nečeg drugog, nemoj da... Pa čeka drugo. Ne, sigurno si ti kriva, ali možda nije vazduh. Ne, ti si Ne apsolutno znamo šta kriva. je. Znaš, mislim, možda je od straha, srčani udar. Yeah. Ja imam 3, ali su baš nepovezane. Nema veze. Dobro, okej. Takav je život. Nikad nisam imala kućnog ljubimca. Nikada, ništa, apsolutno. Dobro. Ne vidim na desno oko, to jest imam dioptriju, levo savršeno vidim, desno imam dioptriju. I jedan prst na ruci mi je kraći nego na drugoj ruci. Da vidim. Očekao sam da ima prst više. Očekao sam da ima prst više. Da. Ja nemam bukvalno ništa toliko sočno. Niti bi želeo nešto da podelim. Vidimo se. Tako Vidimo da se. ja... A nemoj da Ne, ispadaš. ja odlučujem da... Ako mogu prvi. Ja ne zaslužujem pare zato što ako ne volite ljude koji imaju probleme medicinski, onda ne treba da mi date novac. A ako ne volite pomažete nazvao ljudima... problem. Brate. Ako mrzite manjinske grupe, ako mrzite ljude generalno, ne treba mi date novac. Ali trebaju mi pare za gaće. Ali Za kao gaće. A ne specijalno... nosi gaće. Ne za, Ne da, nosi Ali gaće. se da, pravi ali od ne nosi titanijuma. gaće. Ne trebamo za pregled. Koliko je titanijum težak. Ako Mislim ne da je volite teško da pomažete plaviti. ljudima, ne treba meni dati novac. Dobro, Ako dosta ste si loši rekao, ljudi, ajde. ako ste loši Dosta ljudi. si rekao, Ajde ajde ti. daj. Pa ja mislim da ne zaslužujem iz razloga zato što imam oba roditelja koji rade i kao stvarno nisam u nekoj situaciji da su mi pare ekstremno trenutno neophodne. Opet ne bi se žala ni da dobijem ovu nagradu. Ali ne, čekaj, nisam ni razmislila zašto mi ne trebaju. Ne smatram da mi ne trebaju. Da. Pa možda jer ću ih mnogo brzo potrošiti. Na šminku ili... Ne, nisam taj tip osobe. Trošim na neke Odvedeš neku stvari lepu koje devojku me... na dejt.
Ma kakav date i ja smo isto u svađi. Da, nisam taj tip osobe koji troši pare na šminku i sad kao srećan sam pola sata zbog toga i to je to. Nego više volim neke stvari koje podrazumijevaju malo veću akciju. Ajde, tako da Kao kažem. iskustvo više, Da, nego materijalno. Da. Evo, ja ću biti vrlo kratak. Mislim da meni ne treba da date pare zato što nije mi toliko da posjetim Egipat koliko bi volao da odem na gay cruiser, čisto da vidim kako je tamo. Predobro. Čisto da vidim zato što svi Ja hvale. bi išla sa tobom. bukvalno. Ništa, Zato dajte što nama sam podvesti. lažo, mali lažo. I peder. Mnogo sam uzbuđena. Preslagam si. Ajde, idemo Sad dalje. ja, pa mislim da ne zaslužujem zato što preživjet ću i sa tih 200 evra i bez njih, tako da bit ću srećan ako neko drugi dobije. Ali mi trebaju pare zato što sam sebi plaćam studiranje. Ma da bi mogu sa tih 200 evra da napraviš Sad si lutkice. bukvalno rekao zašto ti trebaju pare. Ajde bre. Manipulator, Ne, posle ne. sam ja manipulator. Dvolični licemerni manipulator. Ali opet činjenica da ću preživjeti i sa njih, sa tih 200 evra i bez njih. Dobro, možda bolju majicu da kupiš, možda to iskreno. Okej, već. Dobro. Mislim da znamo za koga ćeš ti da glasaš. Ne, zato što je malo tamna, a nije mi on toliko tamne energije koliko mu je majica. Ovo je tamna majica. Malo Fair, jeste. da. Malo jeste. Dakle, ja to ne mogu. Evo, Malo mogu ja ja prvi sumnjam, krenuti. ali Ajde. ulica ti se parila možda. Na ulica. Wow, ej, uvređen sam. Ajde i vas dvoje pa da završimo priču, da Joj, bude ne jednoglasno. Pravo ste, ajde nekog drugog. Sad ćemo njih, a? Nismo trebali smo isto vrijeme, sad oni mogu da se udruže protiv Hoćete nas. nekog od njih dvoje. A koga ste pokazali? Pa pokazao Ja sam pokazao na ne, njega. brate, Si ti ovdje sam- glasao? I ti si na njega. Mrziš bele ljude, brate. Dajte sad da se udružimo, brate. Ne, ovo za Nismo- noge, nismo ovo trebali za noge je ovako. bilo Ne, cool. pokretno. Ali, Šta za ono, noge? za medicinski Ne, razlog, ne, to je već. ja ti nisam vređao majicu, brate. Ali ne, ajde, brate, da ih. Koga ćemo? On mi njih dao dvoje? iskren savjet. Fair, realno. Dobar čovjek. Pa, kako se zove, s obzirom... Koga ćemo njih dvoje, brate? Meni sve jedno. Ovo nije fair, Meni sve jedno. Meni sve jedno. Ej, život nije fair, okej, ne uči na vrijeme. Da bude zanimljivo, evo neočekivano za nju, ali zato što znam da niko neće za nju da glasa, iskreno. What the fuck? Ja, znači nećeš glasati za njega, brate. Neću zato što sam dovoljno izveđu majicu, šta treba mi da glasa? A nju neću iz razloga što... Pa ništa onda, želim da brate. bude Pa samo glasaj za mene i da završimo s tim. Hoćeš? Ako imaš Da. srca, ako imaš srca, brate. Pa imam. Ako imaš srca, kako? brate. 3, 2, znam. 1. Eto, Glasam svako ja za sebe, glasam ja Svako za je sebe. svakoga glasao, jel kapira? Ne, I za nije. mene. A Pa, ne, nisam znala šta da radim. samo nije je svako bukvalno- za svakoga. Bilo nam je drago. Bilo nam je drago. A on je glasao kao za sebe. Ja sam glasao za sebe. Ja, Ja sam ja. dobar čovjek, brate. Mi zastupamo temu zašto je bolje biti biseksualan u današnjem našem prelepom društvu. Znači, prvi argument zašto je bolje biti biseksualan nego straight je zato što imaš više šanse da nađeš partnera. Realno gledano, gledaš muškarce, gledaš žene, nije U ti oba bitno. si tima. Tako je. Sviđaju ti se ili jedna strana, ili ti, ili ona, tako da nekako imaš, gledaš otvoreno na svijet. A nije samo, sviđa mi se ovaj pol i zatvoren sam time. To ono je bio prvi argument. Drugi argument, dinamično je, tako da ako, na primjer, jedan pol te iznervira ili ako ti treba da se malo prebaciš na skroz drugo nešto, možeš to da uradiš i nisi konkretno vezan, nego možeš da kažem da ideš između jednih i između drugih i ne može ti bude, ako te, na primjer, recimo iznervira neki dečko ili neko, samo pređeš na devojku i možda će ti biti jednostavnije. Kao što nju nerviraju sad muškarci. I sad Eto, ona eto. više ide na žene. Baš tako. I sama je priznala. Sad, najsočniji deo je više seksualnog iskustva. Ponekad jednostavno, kad ti se dosadi sa jednim polom, pređeš na drugi pol i tako možeš i da spojiš jedno i drugo, pošto je biseksualno iskustvo. Tako da, eto, neću toliko zalazim u to. I, kako se zove, također lakše prihvatljivo u društvu nego kad si, na primjer, skroz gay, zato što ovako realno nisi 100%, mislim ja nisam homofobična, ne kažem, nego kažem da može da zvuči lakše uopšteno i roditeljima ili prijateljima kad kažeš nego da si 100%. Poslednjo,
nije toliko očigledno kad pričaš sa ljudima da si biseksualan. Pomisliće uglavnom da si straight ili ako baš pokazuješ da si gej, nije toliko često pa da su ljudi biseksualni i onda kad to kažeš ljudima je šok. Evo, kao što je, na primjer, bilo za nju. Mi smo I se za svi njega. iznenadili. Pa da. Tako da baš je onako i pozitivno se ljudi iznenade. Nije ono kao neko kad je homofobičan, što nadam se da ima manje tih ljudi. Uvijek se pozitivno iznenada. Tako da zaključimo, mislimo da je mnogo dinamičnije i da, kako se zove, pogotovo kad si mlađi, može bude više zabave. Tako je. Pa mi se sa mnogim stvarima ne slažemo. Prvo, lakše je dobiti decu. Pa hoćeš da daš neko... Pa da, lakše Mislim, nema šta ni da se doda tu. pa da, Što dobiti decu, prirodnim brate, logično. putem lakše se stupa u brak. Nemam šta posebno da dodam tu, jer razumljivije za društvo, prihvatljivije, lakše, ne znam. Brak, da je lakše stupiti u brak kad imaš djevojku ili dečka, kad se uzimaš s osobom suprotnog pola, jer je dozvoljeno. Imaš veću mogućnost, ako nekome čak ti se svidi na ulici, da nekako imaš veću mogućnost da ostvariš nešto više od prijateljstva sa tom osobom. Okay. Ovako ne možeš, ovdje može da se nadaš samo da osoba ne reaguje negativno. Pa zavisi koju majicu nosiš. Da, brate. I lakše te ljudi razumeju. Jeste. Lakše te ljudi razumeju, jer kada si i kada pričaš, na primjer ja kada pričam sa drugaricom o nekoj drugoj devojci, ona me ništa ne kapira. Jer prosto ne zna, nema dodira sa time. Nije u tom konceptu. Ne može da osjeti to. I ono što mene I lično ljudi mogu da razumeju samo iz Da. svojih iskustava prethodnih. Ne mogu da razumeju nešto što nisu iskusili. iz tuđih. I ono samo što bi ja dodao krunu na ovo sve. Zaista u bi gej svijetu kako god i previše seksualizam, ti kažeš da se neko dopada, odmah ljudi razmišljaju u seksualnoj konotaciji. Ne razmišljaju kao kad ti imaš devojku ili dečka da ti želiš da ostvariš neku vezu ili nešto, nego isključivo te tako Da zapravo može neko da se svidi. Da, kao osoba, ne samo... Da, To je ono što ne si samo rekao na seksi. kraju. Malo trapova, ali dobro. Kakav je ovo siromašan aplauz. Da ste bili bolji dobili bi već, iskreno. Kako ste bezobrazni. Ništa, kako hoćemo Team G i Team S Team B. ili Team B. Team B, realno Team B, da, Team B. Ništa, Team S. Realno Team S, malo ste se pogubili, malo ste dosta puta ponavljali isti argument samo kao 3 puta za redom. Meni je mnogo konkretniji bio Team B, u smislu znali su šta rade, znali su čije su teme za koga. Podelili su tematski, a vi ste se više nekako dopunjavali. Preklapali, da. A očekivao sam da ćete vi mnogo više imati šta da nam kažete. Da. I da će vam čak i ovo vreme biti premalo. A čekaj, šta fali dopunjavanju? Pa ne hvali ništa, samo mi je delovalo da sam bolji dojam imao kad su oni pričali. Dobro. Jasnije mi je bilo, video sam ko šta priča i to mi je delovalo sasvim. Imali su više lepše su nas složili. Bili smo ubedljiviji. Ubedljivi ste bili, da. A više tema sam očekivao od vas, da ćete imati veći fond. Više argumentacije. Mislim da se ja mislim samo da se mi nismo dobro uigrali i to je to. Ja mislim da se niste dobro uigrali. Ajde ovako, ja ću prvi, pošto Team B je branio, znači, biseksualno. Da, pošto ja ne mogu da budem homofobičan, vrati, ja moram glasati za Team B da prolazi ovu rundu, jer kao... Za one koji su biseksualni ne glasaš. Ja sam saveznik, vrati. Da, objasnite, Vi ste branili straight stranu, oni su branili biseksualnu stranu. Ali smo mi biseksualni. Da, znam, ali oni su branili, vrati. A bitno je samo što se kaže. Okej! Dobro smo vas odbranili. Tako da. Što se tiče tima B, kao što sam rekao, konkretni ste bili. To mi se jako svidjelo. Još dok ste obrazlagali, još nisam doneo odluku, ali posle toga vi ste me uverili. Jednostavno, ja bi se isto složio. U šta su te uverili? U nešto što nisu iskusili. Mnogo su bolje rekli neke stvari za koje nismo znali i zapravo oni, pošto nisu sami posrednici toga, baš su lepo opisali. Meni ništa nije jasno. U suštini, vaš tim je izgubio.
dobro, ajde. Mr. Beast. Vidiš, testiranje prijateljstva odmah na prvo. Proglasno. Evo, pa Kako sad da ćemo se srediti. zove? Šta ćemo da sredimo? Ti izađeš. Ja Ja ne bih ni da ti izađeš, ni da ja izađem. Razumijem te, ali bolje je jedno da izađe nego oboje da ispane. Slažem se. Znači nudiš se, brat. Pa ne nudim se 2. Igrajte neku igru ako ne možete se odličiti. Ajde. Hoćete pogađate broj koji sam zamislio? Pa ko je bliži broju koji sam Ajde, zamislio? A moraš da ga zapišeš? Ajde, daj da ga zapišem. Ne, to je skroz okej. Ajde ti ja se dogovorimo za broj. Ok, može. Ajde samo reći od 1 do 100. Od 1 do 100. Dobro. Ili u isto vreme. Ajde, u isto vreme. Ajde, pogađat ćete dosta. 3, 4, 63. 79. I 65. Reši! Tako da čestitke, Šalim se, ovo sam se šalila, stvarno ne radim Ne, to si inače. uradila i svi smo vidjeli, internet će Ne, to ne, zauvek to da sam pamti, uvijek. brać. Znači ovako, ja treba da dobijem, zato što hoću da idem na more, živim sama, plaćam svoje račune sama sebi, plaćam i neki dug, imam psa, ja mu kupujem hranu, niko drugi. Ja sebi kupujem hranu, jel te? Hoću da renoviram jedan deo stana. Šta još? I to će sve sa 200 evra da Šta uradiš. još? To će da pomogne, pa bolje 200 evra nego 0 evra. Šta renoviraš? Šta? Renoviraš stan. Šta Hoću renoviram kupatilo, kupatilo? ali skroz. Hoću da idem, kao što sam rekla, na spiritualne događaje. Ima ih mnogo, a koštaju. Treba da se putuje i tako to. Jel mogu, kakav dug? Za telefon i za infostan. Aha, okej. Pa i nisu neki dugovi, brate. Kako misliš nisu neki dugovi? Pa mislim sam dug kao dugujem, brate, toliko i toliko za Ne, nešto, zapravo brate. je veliki da je dug. juri, za da je Koliki je telefon. dug? A i za telefon isto. Zato što, evo sad ću da ispričam ovdje ovako javno. Pa javno. Ako ta osoba gleda ovo, prepoznaće se. Dakle, imala sam jednu drugaricu, dobru drugaricu, i ona je mene nagovorila, to je bilo pred tipa 5 godina, 6, tako nešto. Ona je mene nagovorila da ja njoj na svoje ime uzmem telefon u VIP-u, tadašnjem, sad ja i jedan, tad je bio VIP. Ja sam debil na to pristala i ona je meni rekla da će ona meni svakog mjeseca da daje pare, kao mesečne rate, jel, da ja uplatim to za njen telefon i za moj. I ona je samo nestala. Dobar. I ja sam nju izvala i pisala joj i Jedno svašta đubre nešto obično. i kao, ne, ništa se nije desilo. I naravno taj dug se nagomilao, kamata se nagomilala i sada ja moram da plaćam to. Da. Tehnički ti si bila žirant. Da, već. Da. Tako da eto, treba mi 200 evra da platim dug. Koliko? Nije. Pa ne, 200 evra se ode, pa može i više, ja se ne punim. Može i 200.000 evra, nije problem. Pa niti to toliki dug. A koliki ti je, jel ti duguješ da zelenašima, brate? Ne, Koliki je dugujem. tebi dug? Ajde. Meni trebaju pare, eto, da bi platio studij, zato što treba bukvalno platim za nedelju dana kada upišem drugi fakultet. Njoj trebaju samo da bi imala više para. Kome? Tebi. Ne. Nego, Ne, ovako. I Da ja njoj sad počnem. treba novo. Da ja počnem. Ja priznajem, znači ja živim sa roditeljima, oni me izdržavaju, ali mislim, imam i mlađu sestru, ja hoću njima da pomognem u smislu da ne moraju sve oni da plaćaju, zato statiram i zato se, kako se zove, pokušam da nađem posao. E sad, problem je što, kako se zove, sledeće godine, paralelno u školi treniram, imam dosta treninga i takmičenja u toku cijele godine. To treba da se plati, pogotovo što su inostrana takmičenja. Također hoću da krenem na vožnju, što nije uopšte jeftino. Također hoću sledeće godine da odem na trku Formule 1 dok vozi moj omiljeni vozač i ne želim da propustim tu priliku. znači ti ideš na Formulu 1, ona plaća dugove. Ne, I ja hoću a da je sve što sam naloži. pre rekla, to se ne važi. Da treba da polažem i da hoću pomognem. Moji roditelji moraju da plaćaju sve što mi treba. Jel ti samo želiš da platiš studij? Da. Za sve ostalo preživjet ću bez Zadovoljan 200 evra. Da. A za to pa samo mi trebaju pare za to. Da. A to nije malo. Meni će Studije- trebati za studije. Studije nisu male. Pa 130 Kako će trebati ti ideš na Ni budžet? moj dug nije mali. Vidjet ćemo. Pa ti ako učiš, ićeš na budžet. Mi da glasamo. Mi. Dobro, ajde. Ali u isto vreme ovaj put. Ajde, u isto vrijeme. Ajde, 3, 4 sad. Mali sam mnogo slatko. Svi za sve. Eto, ja kažem, bolje nek oni glasaju, ajde. Čovjek sam majicu. To nekako me ubedljivije njih dve.
Mislim, već su razlozi. Čovjek hoće da se školuje. On hoće se škole. Ti bi da izbaciš njega sad na ulicu, šta da radi? On će čovjek da doprinosi društvu, brate. Šta beše Da pisuješ? postavlja Ekonomski. blokade. A, neće doprinositi društvu, ništa zaboravi. Ona ide može van biti Srbije. Ona hoće da pomogne porodici. Ko hoće pomoći porodici? Dobro, to mi Da, se realno, sviđa. će Želi da pomoći. usreći nekog. Pa i ja pomažem Znači, porodici ne da oni misli- ne ne plaćaju misli samo na studije. sebe. Pa ne Niko mogu, te ne tera brate. promeniš fakultet. Pa Nije, dobro, ništa ti ne moraš. Neće mi niko platiti studije, to ću kažem. Pa neće ni meni. Ali Moje da ne dugove. budem prisrećan, da budem objektivan, nekako mislim kad ti neko natovari dugove da je to mnogo veći problem kad gledamo primarniju selekciju. Da, Malo teže spavaš. Pa da, trebaš namiriti tuđe obaveze pa onda tek se posvetiti sebi. A Fun fact, Prvo- i taj dug za infostan isto nije moj. to već ne znam šta da kažem na to, ali To je do tebe, brate, pa što ti dam novac, ono opet ćeš dati nekom je napravio ispred, bit će Biće treći treba mi dug. za sok, brate, da ćeš tek 200 200 evra, brate. prvo sam teo za nju, ali sam je rekao ostaću u životu, pre nego za njega. Prva devojka, Da. da. Za nju glasaš. Da ide kući. Ja glasam za Stefan. Ajde, ti si sad, Da. sve na tebi. A mnogo mi je žao. Ajde, samo uradi to. Pa nema sad. Iskreno, evo da skratimo priču i sve. Ti si muškarac, ti ćeš te pare lako da zaradiš, Bravo. da stvoriš. Bravo. Devojke, pusti ih se bori za nagradu i to je to. Neko svetlo mi Videla probilo sam da je bubno. svetlo. Pa ne znam šta da ti kažem. Tu su pare. Tu su pare. Da. Da li su poslagane ili jedna novčanica ili kako je? Jedna novčanica. Je li evro ili dinar? Pa evo. Ti si rekla da ne znaš da lažeš pre ovoga, ali joj, ne znam. Ali, Jedna. A sad kao da. Ili je cijela? cijela. 200 evra ovako stoji i svetlo ovako bije u mene. Moje oči. Laž. Istina. Ma daj!